Vidiš li gde sam to sad, u kom sam dobu? Čudne mi ptice da znaš, snovima jezde. Jer još sam suviše mlad da mislim o grobu, a već sam suviše star da brojim zvezde. Čuješ tišinu, taj zvuk, prolazi vreme. Zuj i preti kroz noć, drhti ko kobra. Nemoj da načinješ sad ozbiljne teme. Dođi, skupi se tu i budem dobra. Pa naspi još jednom za večite krivce, za balansere. Ne boj se, imam ja priličan zvuk. Život rudara u borskom rudniku nije baš mnogo lak, znači naporan je posao. Težak život. Težak, u principu mnogo težak život. Eto vidite, po zemljom smo koliko, 500-600 metara, nije baš lako, ali eto, moramo takav nam je posao da mora, znači to da se radi. Živim kao pseto na lancu. Radim u rudniku, nemam ni krov nad glavom, živim u jednoj školi, 30 godina radim u rudniku. Je li to dobar život? Naspi još jednom za umorne livce.